Želite jeftine i pouzdane coinse, igrice sa popustima od 30% do 70%, posjetite ovu stranicu, link će biti u deskripciji. Pozdrav ljudi, FutsalSkillers ovdje. I danas vratimo odgovori na vaše pitanje. I da počnemo. Prvo pitanje kaže Aleksandar Širka. Da li ćeš praviti novi kanal i na njemu da igraš GTA 5? Taj kanal je već napravljen, bit će u deskripciji ovog videa. Onda drugo pitanje, šta jedeš kad si žedan? Žedan i jedeš. Žedan se kaže šta piješ kad si žedan, a ne šta jedeš. Ali, veoma dobro pitanje. Treće pitanje, da li će doći neki klan u FutsalSkillers, najbolji drug? Pa evo, ako hoće na ti, može da snima sa mnom jer mu je oprošteno sve. Mi smo se malo posvađali, ali dobro je, sada se družimo i to sve. Mi smo braća pa lako se pomirimo, lako se posvađamo. I tako možda će i na drugom videu će biti i na ti. Balkan Gaming pita. Imaš devojku, ako imaš, kako se zove? Imam devojku i zove se Sara. Pita Bex and Ogip, kako si došao na ideju da snimaš i može pozdrav. Evo, veliki pozdrav za tebe i na ideju sam došao da snimam, tako da ja i Nati htjeli smo nešto da vide ljudi da znamo fudbal malo, da igram i to sve. I ja sam došao na ideju da mi počnemo da snimamo i Nati je našao dobro ime, to jest je izmislio Futsa kao futbal, a Skillers kao Skillers, veštine i to sve. Onda sad se Gajman pita, ko ti je uzor na YouTube? Pa uzor na YouTube mi je F2, Skill Twins. I tamo ima Futbal 08 i ima mnogo youtubera koji su mi uzor. I u njima nalazim ja motivaciju za snimanje. Onda, Uroš Marko pita, koliko si najviše postigao golova na nekoj utakmici? Pa najviše golova, ja si mislim, ako ne lažem, 12 ili 10 golova. To je bilo protiv Uzdina. Tada smo pobedili 23-0. Onda, ZK Metal 95 piše i nepristojno pitanje, pa neće odgovoriti na to pitanje. Onda, It's a Goal pita, u koju školu ideš i kako si završio prvo polugodište, misli se na prosek. Pa, idem u gimnaziju Mihajlo Pupina u Kovačici i prosek sam izašao 4.00, što je dobro za gimnaziju. Onda, Đorđević pita, cilj ja YouTube, ne znam šta znači cilj ja YouTube, ali mislim cilj na YouTube. Da je htio da pita, pa cilj na YouTube mi je da se zabavim, to mi je najbolji cilj i stalno se zabavljam i to sve, ali zabavnije mi je bilo kad sam snimao sa Natijem, bilo iz zezancije i to sve, a sada snimam sam pa ne mogu da se zezam još. Pa cilj na YouTube mi je da prestignem ili da dođem do 10.000 subscribera. Piše Dexter Arts, piše, koji ti je omiljeni futbaler, koju fintu najčešće koristiš u futbalu, koliko imaš godina, gde si rođen i šta planiraš još da snimaš? Pa omiljeni futbaler mi je Ronaldo. Onda, koju fintu najčešće koristiš u futbalu, koristim bukvalno skoro sve, imam neke svoje finte koje radim i to. Onda, koliko imaš godina, imam 15 godina, u novembru punim 16. Gde si rođen? Rođen sam u Beogradu.
Onda šta planiraš još da snimam? Ma planiram da snimam skillove, šutiranje, sve u futbalu, sve, šalim se. Planiram još da snimam da, skillove, freekickove, snimat ću još PlayStation 4, ali i FIFA 17 kada će izaći, kupit ću odmah među prvima, što sam i rekao u narednih klipova. Onda i snimat ćemo vjerojatno neke tutoriale i tako nešto. Onda Pavel Šimon pita, odakle si i pliz ako možeš pozdraviti. Evo, veliki pozdrav za tebe Pavele. I odakle sam? Ja sam iz Padine, to je opština Kovačice i veći grad mi je bliži grad, to mi je Pančevo i Zrenjanin. Tamo između negdje, onda Veljko V kaže, brate, mnogo sjeskaš kad pričaš, opusti se malo i inače pozdrav Buras Ekstrasi i počni da igraš Agario, ukucaj Agar Pro. Podjetan nije ukucao FK Dolina 7, pa oprostit će ti, ali drugi put kakav uslov će biti, to mora da si ispušti u komentare. I seckam, tada sam seckao jer nisam bio i malo sam bio bolestan i sada sam bolestan, ali mi je lepše malo i opušten sam ja već stalno. I hvala jer si mi napisao inače pozdrav Buraz Ekstrasi i počni da igraš Agario. Pa Agario mogu da igram na drugom kanalu koji će biti u linku u deskripciji, koji sam rekao, koji smo rekli ja i Mati da ćemo napraviti sa 2000 subscribera, što sada ima 2000, ali nema Natija, ali vjerovatno, kao što sam rekao u drugom klipu, Nati se možda nalazi u Futsal Skilleru. I neću da igram Agario jer na ovom kanalu jer ovdje radimo sve u fudbalu. Onda Ivan Mlinaček pita, da li bi htio da imaš 10 miliona neaktivnih subscribera ili 10.000 aktivnih subscribera? Pa subscribera, dobro je napisao Ivane. I Ivane, htio bi da imam 10.000 aktivnih subscribera nego 10 miliona neaktivnih subscriberima i takvih. Ne znam, cijelo je radio neki klip da za jedan dan su izgubili 300.000 subscribera jer kupovali su subscribere, a to su botovi, pa se kao unsubscribe-ovali. Onda Dipsy10 piše, jel će snimati nekad live stream? Pa da, snimat ću live stream, ja si mislim doček 5000 subscribera, 100% radim live stream, a za 3000 subova možda doću raditi live stream, ne obećavam, ali za 5000 obećavam. Onda Daniel Ljauko piše, Adrian, da li ćeš snimati filmove za školu? Plus, oprošteno ti je isto, kao i što sam oprostio Veljku, nije napisao FK Dolina 7, ali, evo, odgovorit će na tvoje pitanje. Pa snimat ću filmove za školu i to sam i radio pred jedan tjedan dana. Sam radio, snimao sam nekim, pomagao sam za školu da snimaju, pa dobili su četvorke, ali bez mene ne bi dobili ni dvojke. Profesorica je rekla da moraju da više pričaju, oni su snimali Counter Strike, ja sam snimao što su oni htjeli, pa dobro sam im editovao video i to sve. Onda piše Small Team Best Friends, pita, nije napisao FK Dolina, nego F je Dolina i nije napisao 7. Opet, kao što sam i Danielu i Veljkovi oprostio i tebe ću oprostiti, pita, kad ćeš doći u Kovačici da igramo malo fudbal? Pa ne znam kad ću doći, ali 100% ja ponekad idem da igram fudbal i 100% ću da
jedan put snimam tamo na vještačkoj travi. I ljudi, to je to bilo za pitanje i odgovore. Ako vam se svidio ovaj klip, pišite da radim više Q&A ili da snimam još to i to neke ideje, kao što mi je dao Daniel Ljavko, mi je dao ideju da snimam FK Barcelona i Real Madrid. Pa evo, izaći je jedan klip i poslije tog klipa snimam FK Barcelona vs Real Madrid. I to je to ljudi, ako vam se svidjelo ovo, lajkujte, šerujte i naravno subscribeujte.